Ja sam kao i mnogi ljudi pre mene dugo verovala u svom životu da je normalno da se mučimo, da je normalno da je život težak, da je normalno da postoje mnoge nepravedne situacije, sve dok nisam u nekom trenutku shvatila da to uopšte ne mora da je normalno, da je u stvari normalno živeti jedan srećan i radostan i ispunjen život, ali je trebalo naučiti kako se to radi. Tako da sam još pre 12 godina počela da čitam do tada meni nepoznatu literaturu o nekom duhovnom razvoju, o energiji, o zakonu privlačenja. I mnogo toga je meni bilo u početku i nejasno kada čitam i onda sam polako sklapala kockice i počela da primenjam ono što sam čitala u knjigama drugih autora. Ja ću sad da napomenem samo nekoliko tih autora, iako sam stvarno mnoge knjige pročitala. To su Eckhart Tolle, Deepak Chopra, Joe Dispenza, Michael Brown, i tako dalje. Ima tu još puno divnih, divnih knjiga, ali ono što hoću da kažem to je da sam zaista dala sve od sebe da razumem ono što piše u tim knjigama i da ja to primenjujem. I vrlo brzo sam shvatila da to sve radi, znači da kada se jako loše osjećam, da ako primenjujem ono što savjetuju ti divni ljudi, da dolazi neko olakšanje i tako sam ja počela sve bolje i bolje da se osjećam. Prošlo je punih 5 godina od tog mog nekog prvog prepoznavanja da ja stvarno mogu da živim jedan srećan i ispunjen život. I znači 5 godine primenjivanja svega onoga što sam čitala dok nisam napisala i svoju prvu knjigu. Jer se u jednom trenutku rodila želja da napišem na način kako to ja razumem i kako to ja sve primenjujem. I tako je 2013. nastala moja prva knjiga U pravu si, ali baš me briga, gde ja pišem o tome da sam ja dobro razumela da mi ljudi zračimo energiju i tu opisujem kako naši ti atomi subatomske strukture emituju talas energije i da upravo zračimo onu energiju koju potiskujemo u sebi i da eto tom energijom kreiramo i privlačimo sve u svoj život. Već naredne godine pišem knjigu Akademija za srećologiju, gde ja dolazim do dubljih znanja, do tog bitnog znanja da imamo svest i podsvest i da svest i podsvest stoje u nekom međusobnom odnosu, a da nama ljudima taj odnos postaje jasan kada obratimo pažnju na svoja osjećanja i naravno ukazujem koliko je bitno da prepoznemo osjećanja i da počnemo da ih prihvatamo. Naredne godine pišem Najlepše putovanje sa anđelima, zato što i ja dolazim tu do spoznaje da mi tokom našeg života stalno imamo pomoć, ali da ne znamo da je pomoć tu, a to je energija naših divnih anđela. I kada konačno spoznamo da je ta pomoć tu i kada počnemo da tražimo pomoć, to je čudesno kako stvarno pomoć počinje da stiže. I ove knjize ja i pišem o mom nekom uvidu i mom susretu sa anđelima i o načinu kako sam ja počela njihovu pomoć svakodnevno da tražim i naravno da dobijam. Zatim pišem četvrtu knjigu Susret sa samim sobom, gde i meni toliko postaje jasno da svi mi imamo toliko duboko potisnute emocije od kojih bežimo ceo život, ali tek kada priznamo da su te emocije tu, kada više ne bežimo, kada od tog trenutka sa tom emocijom idemo dalje kroz život i kada naučimo da je prihvatamo, stvarno počinje jedna divna čarolija, počinje život da se otvara i mi tek onda možemo da vidimo tamo gde nam je bilo sivo i tamno, da su tu u stvari najlepše boje. A onda dolazim do još jednog bitnog uvida koji je meni zaista mnogo pomogao da ja iscelim neke svoje patnje i traume, a to je spoznaje da postoji fenomen koji se zove blizanačka duša ili blizanački plamen i o tome i pišem u ovoj knjizi. Znači, postoje duše koje su davno počela dva svoja izdanka da prave, znači dva dela duše koji su počeli svoje inkarnacije, sa svojim inkarnacijama i u ovom 21. veku je došlo do prvih susreta onih osoba koje potiču u stvari od iste duše, ali to nije onaj susret koji mi onako priželjkujemo, koji treba da je bajkovit, to je onaj susret koji nama ukazuje na bol i patnju koju još uvijek nosimo u sebi, ali istovremeno potvrđuje da smo spremni da od tog trenutka zaista radimo sa bolom i patnjom, da prihvatamo i da više nema ni jedne druge osobe koja je kriva zbog nečega što nam se dešava, nego preuzimamo 100% odgovornost za sve ono što kreiramo u svom životu. I ove godine, u sred pandemije, izlazi moja 6. knjiga, Ostani kod kuće i kreni,
Šta sad znači ovaj naslov? Svima nam je dosta već tog sedanja kod kuće i ovih mera koje smo dobili zbog ove zarazne bolesti. Međutim, upravo te mere zaštite od zarazne bolesti, ja verujem da su nam došle od univerzuma, jer nam te mere ukazuju na ono što sami sebi radimo, a i na način kako možemo sebe još dublje da prihvatimo sve one istine koje se nalaze u nama, ali mi bežimo od tih istina. Znači, ostani kod kuće, odnosi se, ostani uvek u svom telu, gde god se nalaziš, budi svestan svojih misli, svojih osjećanja, to znači ostani kod kuće i kreni u svoje duboko samoispitivanje i priznavanje istine. Naravno da i meni sva znanja nisu došla u jednom trenutku preko noći i meni isto nije sve odjednom bilo jasno. Ja sam morala mnogo da čitam, mnogo da razmišljam da li ja razumem, da li ne razumem. Primenjivala sam tehnike, pa nekad sam imala utisak da to ništa ne radi, pa sam onda opet drugog dana shvatila da ipak ima pomaka i tako dalje. I zato sam i pisala do sada 6 knjiga, zato što svaki put kad sam naišla ja na nešto što je meni mnogo pomoglo, imala sam želju i potrebu to dalje da podelim. Možda će i vama moje knjige pomoći da još dublje nešto razumete, a nekim od vas će možda moje knjige pomoći da napišete svoje knjige koje ću ja također rado da čitam.